Na Srebrnom jezeru, na drugom internacionalnom dance kampu, nalazi se 12 devojčica dance studija New Stars iz Petrovca na Mlavi. Ovo je drugi već internacionalni kamp po redu gde nosimo ukupno preko 200 devojčica. Ove godine je podeljeno u dva termina, u dve grupe, da kažem. Predobar je kamp, strani su predavači, internacionalni, prošle godine je bilo nas 4, sad nas je 12, tako da je stvarno jedna ozbiljna priča koja nam, onako da kažem, upotpunjuje i upgrade-uje naše znanje upravo ka plesu, tako da je stvarno odlična priča. Koliko dana traje kamp i koji sadržaj u toku dana su zastupljeni, šta sve radite u toku dana? Nedelju dana je kamp, imamo treninge prepodne 2 sata, popodne 2 sata, onako baš je dan ispunjen. Trenutno je sad u sali starija grupa gde je naša Ana Anđelković upravo sad na treningu, tako da je onako da kažem popunjeno za sve uzraste i jako je ozbiljna priča. Vežbate nove koreografije, deca se druže, što je najvažnije, odakle su još prisutna deca ovde, devojčice iz kojih mesta? Učimo svakodnevno novu koreografiju jer su u pitanju različiti plesni stilovi gde upravo, da kažem, savladavamo sve tehnike od klasičnog baleta, modernog baleta, džez baleta, hip-hopa, znači bukvalno sve i svakodnevno imamo određene koreografije, parcijalno naravno. Devojčice su iz Beograda, Mladenovca, Bosne, Crne Gore, tako da onako lepa priča, zdrava i upravo sjajna mogućnost da se deca druže, međusobno razmenjuju prijateljstvo. Onda kada ne vežbate ples, šta obilazite, kako provodite to slobodno vreme? Videli smo da ste bili i na bazenima. Jeste, to smo jedva dočekali da idemo u akvapark, baš su se sjajno tamo družile. Pojedine devojčice su naučile to da plivaju ili da se spuštaju iz tobogana, tako da onako savladavali smo te neke, da kažem, strahove, one male. Prošle godine, pošto je ovo tek treći dan kampa, prošle godine smo pred kraj išli na krstarenje do Golubca velikim brodom. Ove godine vidjet ćemo kako će da se ukaže prilika i vremenska, pošto nas je onako malo vreme poremetilo. Inače, osim toga, provodimo vreme šetajući, igrajući društvene igre, ponuli smo i lastiš i vijače, što manje telefona, što više društvenih aktivnosti. Koliko ima najmlađa polaznica ovde na ovom kampu i nekima možda ovo prvo odvajanje od porodice i u neku ruku osamostaljivanje? Jeste. Nekima je prvo odvajanje od roditelja i prošlo je sjajno, jer ja što isto volim da kažem, ja sam nekako bukvalno sa njima imam odnos kao da sam starija sestra ili tetka, sad sve zavisi, tako da stvarno super je atmosfera, uopšte nije bilo nikakvih situacija. Najmlađa polaznica kampa, generalno mislim da ima čak i 5 godina, dok ovde iz naše grupe najmlađa polaznica 8 godina. Ovaj sedmodnevni kamp ispunjen je nizom aktivnosti. Ja sam Milena Milosavljević, imam 15 godina i ovde sam prvi put, ali ovo je stvarno jedno predivno iskustvo i pamtit ću ovo za uvek. Ja se zovem Milena Paunović, imam 11 godina i meni se ovde najviše svidelo kada vežbamo i kada smo otišli na kamp i kada šetamo ovde na šetalište. Zovem se Ivona, članica kluba Dance New Star, sam 2 godine, ovde je jako lepo. Ja se zovem Kasija, imam 10 godina i najviše mi se svidjelo kad smo bili u akvaparku i šetnje. Ja se zovem Teodora Budić, imam 13 godina, ovo mi je drugi put ovde i baš je lepo. Ja se zovem Teodora Petrović, imam 13 godina i ovo mi je već drugi put kako idem na ovakvu vrstu kampa s plesom. Kakvi su trenizi, jesu li interesantni, jel učite neke nove korake, jel vam to zabavno? Jeste, pogotovo mi je interesantno što sada već učimo neke nove vrste plesa zapravo i nismo generalno bazirani na klasičan balet, već ima i hip-hopa i raznih vrsta plesa, tako da mi je zapravo jako i drago što sam došla, što sam naučila svašta nešto i nove pokrete. Ja se zovem Anđela Ilić, imam 13 godina. Šta se tebi najviše dopada na ovom kampu, evo, za ova 3 dana? Pa, treninzi najviše. Pa, meni je baš zabavno i upoznala sam nove prijatelje. Vrlo sam zadovoljna sa smeštajem. Zovem se Nikolina Stepanović, imam 8 godina. Meni se svidjelo najviše kad smo bili na bazenu i spuštali smo se niz tobogan i puno toga sam novi stvari naučila i
Koje društvene igre igrate? Igrali smo nešto kao životinju, nacrtaš, napišeš i onda staviš na čelo i onda pogađaš kao koja je to životinja. Šta je ono što predstoji Dance Studio New Stars nakon povratka sa kampa? Nakon povratka sa kampa čeka nas početak sjajne školske godine koja startuje već od prve nedelje septembra meseca, gde, eto da kažem, već imamo u planu ideje, razne neke koreografije, koncerte, ali eto, o tom potom drugom prilikom. Družit ćemo se. Tako je. New Stars!